U cilju promocije zdravog načina života i razvoja motoričkih sposobnosti kod dece, predškolska ustanova Radosti je u objektu Heroj Major Goran Savić realizovala sportski dan. Mališani su imali priliku da se takmiče u raznim disciplinama, od trčanja do davanja i bacanja loptice preko različitih motoričkih igara, a sve ovo izazvalo je oduševljenje kod najmlađih sugrađana. U našem vrtiću sportski dan i mi smo danas radili, igrali smo se sa lopticama. Zanimljivo mi je i lepo mi je, imat ćemo trku sa trotinetima. Danas mi je odlično i super mi je zato što baš volim sportske danove. A šta radite danas sve? Danas imamo neke sportske igre, nosili smo loptice, takmičili smo se. Imamo sportski dan, pa ćemo nešto da napravimo neke igre, pa trkat ćemo se trotinetima i tako to. Kako ti je zanimljivo danas u vrtiću? Pa mnogo je, aj. U okviru nedelje predškolske ustanove Radost, pored sportskog dana, bit će realizovano još mnoštvo aktivnosti. Sutra imamo koncert klasične muzike, zatim četvrtak imamo piknik zdrave hrane, ako nam vreme posluži naravno, to je sve u planu, i pozivamo na naš sajam učenja, koji će se održavati ispred svakog objekta, opet je svaki objekat zasebno za sebe, nismo u jednom objektu. 19. znači od 3 sata do 5 posle podne pozivamo sve sugrađane, sve roditelje da dođu na naš sajam učenja, gde će deca ne samo predstavljati svoje produkte rada, nego i način i procese na koji smo dolazili do toga. Jedan od najvećih uspeha ovih igara bio je to što su deca učila o timskom radu, poštovanju pravila i fair playu. Radost je uvek bila posvećena razvoju celokupne ličnosti dece, a sportske igre samo su jedan od načina na koji se to postiže.